Ruse ja vidim kao našu mlađu braću. Dobro. A koliko sam video, i Rusi nemaju problem sa time, jer kažu da, mi smo došli sa ovih prostora. I to čak i uče tamo, zvanično, znači tamo to nije sada neki tabu. Tako, dobro. E sad, naša mlađa braća su moćna. Znači, imaju oružje, imaju znanje, imaju resurse. Mnogo ljudi su, Mnogo imaju ljudi su veću teritoriju, da. imali su tu prednost da u ovoj dogmatskoj nauci, ili tako, Zapad je možda pogrešio što imate dogme, ili je možda mogu i da osvoji, to jest da poništi i Srbe i Ruse. Međutim, problem je u tome što da je tu tehnologiju primenio, onda bi izgubio i mogućnost da upravlja nad svojim stanovništvom. Jer bi sve bilo, Obelodanio bi, da. pa bilo bi svega dovoljno i sam njihov narod tamo bi mogao normalno da razvije i sazreva i onda ne znam više s kim bi upravljao, znaš. Tako da, kako ja vidim stvari, Rusi su recimo preko okeanski brod i oni ne smiju sebi da dozvole neke velike korake u kratkom vremenskom periodu, a da ne dovedu u pitanje, jel tako, samo opstajanje, da se ne okrene taj prekookeanski veliki tanker ili nosač aviona. Znači, to oni moraju tu da paze. A Srbi su, recimo, Formula 1. Mi možemo brzo, tap, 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 nas ima dovoljno, na maloj površini, povezani smo, i mi možemo da primenimo to što je zabranjeno, naučno, ako nam Rusi, znači u dogovoru sa njima, ne mora ništa javno da bude, nikakvi međunarodni ugovori i tako dalje, nego samo da nam drže leđa. I kako mi to primenimo, da oni to implementiraju kod kuće pod znakom navoda, znači i u njihovoj sredini postepeno, jer je već projektovano u realnost. Znači mi sada u stvari radimo ono što radi magija. Mi projektujemo u realnost, evo ja najavljujem sad, evo, najavili smo, fino, tako radi magija, ako u ovom filmu imamo da mi pokažu zombi i tako dalje, znači, evo, rečeno je, ali ovog puta je rečeno da radimo ono što je u skladu sa dinamikom prirodnog reda. Mi to da ostvarimo ovde, onda oni tamo, oni tamo, znači tamo, na tom velikom brodu, to može se primeni jer je projektovan u realnost, jeste činjenica, i sve snage koje se trude da to u Rusiji ne bude, je tako, gube na snazi. Zato Rusi i vode tu politiku postepenog menjanja civilizacije, za početak iz ovog unipolarnog sveta, je tako, u multipolarni svet, a Rusi su počeli to da rade još 81. godine, da ja znam. Znači, pre pada Berlinskog zida za mlađe gledalce 89. godine, znači, pre Gorbačova, kad je Brežnjev umro, 80. godine, ko Tito, oni su 81. godine imali Antropova, ko je tada bio takođe, pre toga, tako, šef KGB-a, što je i Putin bio, tako, pre nego što je postao predsednik. Antropov je doduše umro posle 2,5 godine, po svojoj prilici ubiven, ali on je krenuo sa tim programom. Antropov je krenuo sa tim programom stvarajući, kako kažu na zapadu, think tank, znači stvarajući organizaciju ljudi koji treba da promišljaju na koji način bezbedno, bez da se potopi sve zajedno, krenemo kroz te različite faze, je tako, promene civilizacije, kako bi ruska kultura, slovenski duh, je tako, opstao, kako ne bi postali svi robotizovani, automatoni, zombi. Znači, oni su 81. godine to krenuli da rade. To je državni projekat bio To neki, je bio u tajnosti. državno, jeste, jeste. I sad će neko mene da pita, dobro, otkud ti to znaš? Pa eto, sticam okolnosti, moj dede je bio pozvan da učestvuje u tome. Znači, moj deda koji je rođen 1910. godine,
On je 1917. kao dete morao da pobegne, jer nije bio u tom fazonu, jel tako, stvaranja unipolarnog porobljavajućeg sveta. Nije njegova porodica, naša porodica, tela da bude u tome, jel tako? Pobegli su bili nove prostore, on je posle toga završio arhitekturu, ali je zadržavao kontakte. I te kontakte koje je zadržavao su bili takvi da je on, kad je već bio u penziji sa 71 godinom, jel tako, ako je 1910. godište, on je dobio poziv da ode u Rusiju. To je SSSR. Tadašnji. Da. I on je bio tamo 3 nedelje. I on se vratio. Posle 3 nedelje. I, pošto je umro 2004. godine, znači imao sam ohoho vremena postepeno da razgovaram sa njim, znači mi smo postepeno, kako sam ja rastao, tako sam ja postepeno i dobio informacije, tako koje možda nisu bile zgodne da znam za 10, 15, 20 godina. Znači, postepeno sam dobio informacije. On je bio tamo, razgovarao je sa ljudima, video je gradove, video je postrojenja i trebao je da bude, sorry, bilo mu je ponuđeno da bude jedan od ljudi u ta tri, čini mi se da je bilo ovaj think tankova. Znači, jedan je vojni, drugi državni, a treći je filozofski, koji treba promišlja kako da dođemo dotle, da bude bezbedno. On je bio u tom filozofskom koji treba da promišlja tako ideologiju, je li tako, kako doći do toga na bezbedan način, i on je bio pitao, bio na kraju, jel ja to moram da radim? Oni su mu rekli, ne, ne morate. Ne morate, naravno, ne morate. Zašto? Jer čim ti moraš nešto, tebi je već sužena sveta, ti treba budeš kreativan. I on je rekao, znači mogu da idem kući, se vratim, možete slobodno. On se vratio i prestao je da se bavi svim tim stvarima. Ja sam ga pitao, bio na kraju, čekaj, a zašto nisi učestvovao u tome? Mislim, kaže, zato što da bi se došlo do toga što je neka ideja, opet neka ideja, to podrazumeva razne korake društvenog moldovanja, formiranje međuljudskih društvenih državnih odnosa, što smo vidni kroz Rusiju da se i desilo od 81. do danas, je tako, i to je povezano, i to je neminovno za sobom dovodi do neizmerne patnje, smrti i patnje nebrojenog broja ljudi, koje se meri milijardama. Kaže, ja ne bih mogao da spavam. Ja ne mogu da spavam. Ja ne mogu tome da učestvujem. Ne mogu, ja to imam u glavi. Ti koraci, to je dogovor. E sad, možda je to tada bilo neophodno. Ali danas, kada se stvari toliko brzo dešavaju, toliko brzo razvijaju, toliko brzo se zagađuje sredina, čovek toliko brzinom zagađuje sredinu u kojoj on bitiše, jer teško da može da živi ako nije slobodan i ako ne može da sazreva, danas je to toliko brzo da se postavlja pitanje koliko mi godina imamo vremena. Da li mi imamo vremena da to prepustimo narednoj generaciji za 20-25 godina da to uradi? Da prenesemo baklju, što bi se reklo. Što je nekada bilo moguće. Ili je sada došao trenutak da izađemo iz dogovora i uradimo ono što je moguće. Ne moguće u dogovoru, nego moguće, moguće. Da li je to neophodno? Da li to treba? Ne da li mora? Ne mora ništa. Ako ćemo da nestanemo, nestaćemo. Ali je glupo. Glupo je. Ako mi to možemo, mi to možemo. A ja tvrdim, mi to možemo. Evo, za početak, postoji jedan dogovor da se ovde u Srbiji osnuje zdravnica. Postoji jedan dogovor koji je iznad ove vlasti i iznad predsednika. Znači, postoji jedan dogovor.